Šeraj tamo, neka stanu jedan pored drugog svi. Neću, to su tako. Ovako ruke može povedati. Evo ga, ne? Ne znate bokserali se, jel? Alo! Neka, Elhane! Ej, Mikse, dobre! Dobro je, šefe! Elhane! Elhane! Šta radiš to? Šta radiš to? Ej, alo, ej! Elhane! Imam ja prut ovdje, ja koliko prutova imam? Ti sad mi zanimljivi. Više no oni. Da. Ovaj go čeka odmah gore. Elhane, čao, Elhane. Ajmo, hej. Ej! Što? Onaj lirao pametno, sam se družim s tobom. Još jedan ovdje fali pa podvojili se. No me nedostaje drug, vidiš? Skašao mi se dolje. Elvis, sad se proskoči da te snijam. Daj. Anja, zna za koga da se opredili, s kim da si igrao? Elhane, mušam da se propne ovamo gore. Aj, popni se Elhane gore, može? Sam malo. Ej, ne može da se propne, svi. Da, ja se pravo ću na njega. Da, ona bi kapu nauči, jel? Podigni kapu s oči, Elhane! Podigni kapu s oči! Očisti se, ogljibao si se. Ništa, malo. Podigni još! Podigni kapu i soči Elhane. Čekaj, bitnije mu je da se pokne, pa može. Dođi, tata ti mikne kapu s oči. Dođi. Opade. Dobre, čekaj. Padi. A, kakvi ste pečenefi vi.